I pozdrav svima ljubiteljima Mavic Mini malog drona. Danas radimo još jedan test. Danas radimo test senzora i povratka kući da vidimo koliko će biti precizan prilikom povratka kući kada se uključi, odnosno kada se aktivira Return to Home, odnosno povratak na početnu lokaciju, da vidimo koliko će biti precizan, koliko će najpribližnije sleteti tački poletanja. Oni se dakle nalaze ovde, svi znate šta je i čemu služe, ali hajde da vidimo koliko su i precizni. Kako nemamo onaj takozvani launchpad, napravit ćemo sada improvizaciju, jednu. I evo nas ovde na mestu poletanja i idemo. Take off. The home point has been updated. Please check it on the map. Mesto poletanja i idemo jedno 100 metara dalje. To je to, 110 i sada ćemo započeti RTH, Return to Home. Da vidimo koliko maši i da li maši. To je to. To je otprilike pola metra. Gde je dron? A gde je launchpad? Take off. The home point has been updated. Please check it on the map. Take off. The home point has been updated. Please check it on the map. Ovo je sam uradio, sam je podigao kameru. I posle trećeg puta imamo uspešno sletanje sa mesta kog je tačno poleteo. Šta je zavisilo od toga da sleti? Možda ništa, možda samo slučajnost, ali treća sreća.